Znači, svi oni koji su želeli, naprotiv, ono što se dešavalo, što se spočitava Demokratskoj stranci, da su raspušteni neki odbori. Pa evo, gradski odbor u Valjevu, koji je mene podržao unutar stranačkim izborima, koji je bio, dakle, listom uz mene, je raspušten zato što nije mogao da funkcioniše, zato što je između njih bilo, između članova gradskog odbora je bilo nesuglasica i u skladu sa statutom moralo je doći do raspuštanja jer nije bilo dovoljno onih koji podržavaju opstanak. I mi smo doneli odluku ne u skladu s tim da li su oni bili za nas ili protiv nas, jer su bili za nas, nego u skladu sa principima demokratskim, u skladu s procedurama. Dakle, tako je isto i sa drugim odborima. Dakle, nije kriterijum da li je neko bio blizak ili ne, nego da li dobro radi ili ne, da li funkcioniše u skladu sa statutom ili ne.